Znaš kaj, Josipova, kad bi se mene pitalo, gledaj, ja bi rađe gledala ovu televiziju nego da pričamo o tebi i o tobom, o tim forama kuš. Kako bi ti napravila da sve žene na ovom svijetu budu sretne? To ti je utopija. To ne postoji. Čekaj, to su bedastoće. Znaš kaj, nema mi glumiti. E si rekao da si zamislio da si ti zlatna ribica. Da, onda ja, zlatna jesam. Ribica ispunjava želje, kaj hoćeš sad? Ja sam ti rekao svoju želju, kaj ti sad ne štima pak? Ti si tak neki tip, čovječe, glumi zlatno ribicu, onda glumi, bolj sad, kaj? Pa reci, nek se sve žene sretne, zdrav je ovako, o, nećemo i gotovo, kaj? Gle ovak, zlatna ribica ne znači čarobna ribica, kužiš? Jesmo se razumjeli? Nije to isto. Zlatna ribica nije isto kao i čarobna ribica, razmiš? Čekaj, sad to ćeš reći da ti kao zlatna ribica ne možeš spojiti tu želju. Pa ne, po čem ti pričaš, čovječe? Pa to je utopijska ideja. Čekaj, utopijska ideja da sve žene na svijetu budu sretne, zadovoljne, zdrave, vesele, lijepe, pametne, bogate, pa to je ovo. Nismo se mi skužili, i ja to hoću, ali to je utopijska ideja, čovječe, to je Karl Marx. Čekaj, ti glumiš samo zlatnu ribicu, a zlatna ribica ispunjava želje, ne kužite. Pa da, ali nisam ja čarobna ribica, nego... Zlata. E, čekaj, ti mala, e, halo. Čekaj, davadi pas dole, e, viš da se spominu. Čekaj, mislim, ono, ja tebe ne razumijem. Onda reći, ja nisam zlatna ribica i gotovo, imamo to. Pa ja jesam zlata, ali čarobna, čovječe. To je jedina razlika, razumiješ? To je jedina znači, razlika. Moja želja ne ostvarila. Tvoja želja ne ostvarila. Ajde kak. Pa jednostavno, vidiš ovako, zrapiš šako po televizor, vidiš. Sve žene u ovom komentu su sretne, zadovoljne, uspješne. Jesu, da. Ja bih prestao volio. I onda kaj, pas, odi dole. Stvarno ti kaj, molim te, odi dole. To je to ženski pes, viš ona sretna. Ona čuje da mi razgovaramo o sreći. Dobro, sad kad ti postavljaš takvo utopijska pitanja, ajde ti mi daj odgovor na to onda. Kad pa ja ti ne odgovaram. Znači, ti si rekao da si zlatna ribica, kaj ovdje se od mene? A si rekao, kaj ste postavili zlatna ribica? Pa nisam čarobna, ako sam zlatna. Pa dobro, daj onda bomo zamijenili uloga, budem ja zlatna ribica. Ajde, pa, budi. Ajde, ja bom zlatna ribica. Ajde. I kaj sad hoćeš? Ja. Kaj hoćeš sad? Ja dosta hoću... mi te, ljudi, dosta mi te. Ti stvarno si otišao k vragu. Ali časte reci otišao k vragu ti sad.